Oh boy. Hey, what is up, my Epic Bad Squad, i dobrodošli u moj novi video. I danas igramo Slenderina of House. To sam trebao da radim još na početku, ali sam igrao onu Slenderinu. Nema me da igrat ćemo sve Slenderine, sve chaptere ćemo da igramo. Barem koliko mogu da pređe. Hoćemo help, ne treba mi, gledao sam video, gledao sam nedeljih YouTubera, videa. Od mojih kolega sam gledao videa, kako su prenozili, i još kad sam ja to videa gledao 100 puta. By the way, hvala vam na 80 pratilaca na Instagramu, preko 80, hvala vam. Da dođemo i do 100, bre, pa da budemo najveći. I bit ćemo, pokušat ćemo da budemo family friendly. Hajde krećemo, bre. E sad, pošto ću naravno ja da kliknem na hard. Znači na hard sam klikla, nemojte da ne bude. I need to frog to the master bee of Slenderina. Oh fuck. Usi, oh fuck. What the fuck. E, ja sam tu. Find. Fuck. Ovaj mrak me ne zna. Da vidimo ima li nešto tu. Gaba. Kad mi skoči ovdje nešto usreću se. Idemo ovdje. Oh my god, mrazim kad se ovako bolako otvaraju vrata u serem. Baga. A, znam ovu sobu. Ha, unutra ne idem da me zguzi baba. Hoću, hoću. Malo sutra. Probudio sam se, izvinite. Malo ranije volim obično da snimam videa, ovako. Idemo bre, ja ovaj peć, šta ti je, šta se usra? Šta ti je? Usranem se, brate. Kako, još ne nosim slušalice. To je, seš. Uđu bre, jedno. Idemo, ljudi. Usrao sam se. To je tako. To je tako. Idu kurac. Hello babuška. Najka ne idem ti ja tamo ne mrtav. Ova muzika, brate. Znači, usrao sam se. Trebam neki pijekeć da nađem da ga jebem, šta je to? Šmrt. Ali sigurno ću negdje u nekom trenutku vidjeti da vrisnem. To je 100%, to je za garant. To je za garantovan. Užu kurca.
To je zagarantovano da ću da vrišnemo nekom od videa. Ovdje. Sad kad me nešto zaskoči, ima da popizdim. Neki dijel to. Nema je slenderina. Bogara babu. Rekao sam vam da ću da brisim u nekom onu videa. Ode. Dobar dan. Sam cijeli ti ja tvoje. Kako odlete žene. Gore nego ja, kad se userem. Ajde idemo pići tamo kod vam muža. Snimam nešto, dete mu jebe. Snimam nešto, majku mu jebe. Dođi, Goofy. A snimam! Ovo sam ja navikao da dobijam prekide. Usred videa. To je strašno, bre, ljudi. Kako ja da izađem odavde? Aha. Ja psuda sam tu ubio, idemo da odbežu kurac. Zguzit će me babuškice i grenuškice. Kako sam čorav da ovo nisam vidio. Oh my god, bre. Učinjela mi se usrano srce. Mene ako nešto zaskoči, ja ću to šlogiram. Ja, ovdje ako je slender. Ja jebaće mi kje. Uzmi ovo. Slenderina jebena. Danas je koji, by the way? Danas je 28. Fuck. A, jedan ti mamu. Danas je 28. Tako da... Ne znam kako ćemo da prođemo u maju. Februar, mart, april, maj. Mart. Ne znam kako ćemo u martu da prođemo, by the way. A, dobar, sad čekaj, evo da ti se ne. Gdje si popuška? Ovdje nema ništa. Nema ništa. Ništa nema. To da ne... Čudi me kako ne vrištim. To me... Fajn da... Oh. Fajn, kušite. Molim vas, pustite me. Kušite. Pustite me napolje. Oh my god, seljak. Ova muzika je tako creepy, tako ću da se usiram u nekom trenutku. Pa! Mamu ti jebem. Glodi ću, pratišla. Imaš u pičku lepo materi. Nema ništa. Babuškica mi je bila za skoro. Babuškica me bila zaskočila. Dobro, u onom sam se usreo. Sjećate kad mi je izletela ona glava, kad je letela, kad sam se šlogiru za malo. Pa to je to. Usreo sam se. Ovdje i nisam toliko, zato što sam gledao video. Ali neću da gledam za školu, na primjer, to ne znam šta će da mi se desi. Može me neko zguzi. Umre, da Bog da ide jednog. Pusti je zovem ti te kule. Pa šta gledaš od nju izgledati ona jaja tvoja? Ništa vidi, ja stvarno ne znam. Ovaj dvoj, zapratite mi na Instagramu. Sad za player.
subscribe-ujte se da dođemo do 35 subscribera. I eto, 10 minuta je video. Što da mu radimo, ušao sam se, on more train. Watch a video, no, no thanks. Okay. Ojebao je. Ozbilj se ga. Ja znam da ste vi uživali. I kao i uvek, ovo je bilo nezanimljivo zato što sam gledao video. Sljedeći put neću da gledam nikakav video. I mi se vidimo i kao i uvek, I'm out.